Poštovani članovi glavnog odbora naše stranke, vremena u Srbiji su teška i ljudi su nestrpljivi i žele da se promene u našoj zemlji odvijaju neuporedivo brže nego što je to bio slučaj do danas. Posmatramo kako unutrašnji problemi narušavaju našu sposobnost da brže sprovodimo reforme. Neki bi čak i da uspore borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, iako se na oba polja postiže značajan napredak. Svrha ovih izbora jeste da narod poveri mandat vladi da bi brže postigle rezultate koji će Srbima, građanima Srbije, Srbiji omogućiti drugačiju budućnost sa stvarnim, neuporedivo višim i boljim mogućnostima. Ono što je pred nama jeste, kao što sam i na prošloj sednici glavnog odbora rekao, teška kampanja u kojoj ćemo biti izloženi napadima svih onih koji bi Srbiju da vrate u žabokrečinu njihove vlasti u kojoj su carovali korupcija, kriminal, napadi na sve koji drugačije misle, a danas bi da nam govore i da nam drže predavanja o demokratiji, zloupotrebljavajući sve u našoj zemlji, zloupotrebljavajući našu dobru volju, činjenicu da im ne odgovaramo svakoga dana, činjenicu da se trudimo da na pristojan način učestvujemo na političkoj sceni Srbije, optužuju nas, nazivaju najgorim imenima, govore o tobožnjoj diktaturi u Srbiji. Zamislite diktaturu u kojoj svaki dan o diktaturi govore na svim sredstvima informisanja, elektronskim medijima, u svim štampanim medijima i ništa drugo im nije ni vest. Svakoga dana nam sole pamet o cenzurama. Zamislite cenzurisane medije koji svaki dan govore o cenzurama. Kakvih čuda u našoj zemlji ima. I to nam govore oni koji kako i na koji način nam se suprotstavljaju, kako oni kažu. To nam kažu oni koji su pokazali u čemu se razlikujemo u prethodna dva dana. U prethodnih 48 sati sam ćutao i nisam želeo da bilo šta kažem u javnosti. Pustio sam da se iživljavaju i na meni, na mojoj porodici, na našoj stranci, da se iživljavaju govoreći da kad uradite neko humano delo, kad činite nešto dobro za svoj narod, valjda oni polazeći od sebe razmišljaju da smo mi svi isti, pa smo jednako loši kao i oni, pa to radimo iz nekakvih marketinških razloga. Pa nam to govore oni koji se za vreme dok se njihovi građani u Vojvodini smrzavaju, dok nemaju gorivo, nemaju vodu, nemaju sendviče, nemaju ništa, oni sunčaju i kvarcuju po solarijumima, preplanuli su onako kako ni na Maldivima ne možete da preplanete, ali su u stanju da nam drže lekciju o tome da je bilo malo i nedovoljno to što smo mi izvlačili ljude iz snega i iz teških situacija. I izvinite. Ono što nas razlikuje od njih, i to s ponosom kažem, a onda ću doći na ono što ne znate šta su uradili i gde su nam držali predavanje, evo već 48 sati, po svim društvenim mrežama. Dakle, oni koji se sunčaju i kvarcuju i koji su tako preplanuli, a dok im narod tako pati i taj ih narod ne interesuje, neće nam držati pridike i neće nam držati lekcije. Mi ćemo da rešavamo probleme, bit ćemo sa svojim narodom uvek kada je teško i po tome ćemo se razlikovati od svih drugih političkih stranaka. A onda sam o ovome govorim kao nečemu što je paradigma njihovog nasrtaja i napada na našu stranku. A onda su rekli, pokušali ste negde nešto da cenzurišete. Nemam pojma o čemu se radi. To sam okačio, to što je trebalo da bude nešto duhovito, to što je trebalo da pokaže koliko su pametni i kakvim se humorom služe da bi ismevali nas kao njihove političke protivnike, za vas koji ne pratite društvene mreže. Znate li šta je to sadržalo? Pa sadržalo je to da su dete koje sam preneo, ne znam koje dete, reč nije progovorilo, dete je samo plakalo i bilo je jezivo hladno. Dakle,
To dete su nazvali degenerikom i to im je bilo mnogo smešno. To im je bilo mnogo smešno. Uživali su, smejući se, pršteći od smeha i zadovoljstva kako su eto i silne mržnje prema Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci napravili nešto što će da naiđe na zadovoljstvo kod naroda. Decu da nazivate degenericima, vi koji mislite da nas pobedite, bilo koju decu da nazivate degenericima i da nam govorite da smo loši mi koji decu ne smatramo degenericima nego svetim bićima koje moramo da čuvamo, e to da vam dozvolimo da nas pobeđujete nećete moći. Možete uz poštovanje narodne volje, a imat ćete priliku, toliko ste tražili te izbore, toliko ste ih hteli, imate priliku, pa pobedite nas lako. Evo svaki dan ubeđujete narod da smo mi najgori na svetu, a vi lepo preplanuli, baš vam je loše i teško, mučite se, jedva krpite kraj sa krajem, dok vam se narod muči na putevima i dok narod jedva krpi kraj sa krajem. Ne zbog poslednjih godinu dana, već zbog toga što ste ga uništavali, uništavali mu život prethodnih 10 ili 15 godina. Mi ćemo kao stranka voditi pozitivnu kampanju. Ni njih, niti bilo čiju decu nikada nećemo nazivati degenericima. To za nas neće biti nimalo šaljivo. Mi ćemo iznositi naš plan, naš program. Naš plan će se pre svega odnositi za ubrzanje sveukupnih reformi, naročito ekonomskih reformi. Ekonomija i unapređenje naše ekonomije je najvažniji zadatak za Srpsku naprednu stranku u narednom periodu. Sa tim ćemo izaći pred građane Srbije. Mi ćemo morati da obezbedimo više posla za mlade ljude. Naći ćemo načina da podstičemo da ih oslobodimo poreza i taksi one od 18 do 30 godina koji budu želeli da osnivaju svoje firme, svoje kompanije. Moramo da podstaknemo preduzetnički duh, privatni biznis. To je ono čime ćemo se baviti u narednom periodu pre svega. Nastavit ćemo žestoku borbu protiv korupcije i kriminala, nikada i ni jednog sekunda nećemo posustati. Ali nemojte da zaboravite da narod u narednom periodu od nas očekuje važne i ozbiljne rezultate na polju ekonomije. Onima koji nas kritikuju, pa sam se sinoć pitao šta će sada kažu, kako mi to sa Etihadom pravimo aranžmane, pa pre 5 godina su napravili sa Fiatom, pa niko od vas nije video ugovor. Ja jesam, ali je državna tajna, pa ne mogu da vam kažem ništa. I mislimo da je dobro nastaviti saradnju sa Fiatom, jer je Fiat važna kompanija kod nas. Ne bismo da ugrozimo tako značajne investicije. Mi ćemo to sa Etihadom da pokažemo pre kraja kampanje. Ali želim vas da obradujem, pošto znam da svaki normalan građanin Srbije se tome raduje. Januar 2014. u odnosu na januar 2013. Air Srbija u odnosu na JAT, 65% povećan broj putnika. 65% povećan broj putnika. Pa mali li je rezultat? Nezadovoljni ste time. Pa kamo lepe sreće. Kamo lepe sreće da imamo više takvih slučajeva i više takvih primera. Ali kod nekih postoji želja da unište sve što je dobro, da plašim se da kažem da unište svaku nadu u Srbiji. E to je nešto što ne možemo, ne smemo i nećemo da im dozvolimo. Njihovi programi su samo jedno, a to je mrzimo Aleksandra Vučića. To su programi tih političkih stranaka. Oni nemaju ništa drugo da ponude sem te mržnje. A kako drugačije okarakterisati one koji su uživali u sladostrašću mrzeći Aleksandra Vučića pa su i dete nazvali degenerikom? Ni krivo, ni dužno dete. I još vam se žale kako to nisu mogle milijarde nečega da vide ili ne znam što, evo gledaju. Ja okačio na svoj Facebook profil da svi vide s kim imamo posla. Da svi vide ko su ti geniji i za kakvu Srbiju se oni bore. I šta je to što oni traže od našeg naroda. A naš je posao, nemojte ni imena da im izgovarate. Ni danas neću izgovoriti ni jedno njihovo ime. Naše je da brinemo o svim građanima Srbije, ne da govorimo loše o našim političkim protivnicima. Najbolje o sebi govore oni. Mnogo bolje nego što bi bilo ko od vas ili bilo ko od nas to mogao da kaže. I zato ćemo mi da se bavimo našim poslom, problemima koji su pred nama, onim što moramo da rešavamo za građane Srbije. Pod jedan, ekonomija, podsticaj za mlade da otvaraju svoje firme, privatne kompanije, da zapošljavamo veći broj ljudi u privatnom sektoru, da ne hrle svi u javni sektor. Pod dva,
Ni jednog sekunda nećemo dozvoliti da bilo ko ugrozi penzionere, njihove penzije, jer to nismo dali ni dok smo bili u vladi, a kada su svi to tražili, penzioneri moraju da budu sigurni, to smo im tada obećali, to sam rekao čelnicima MMF-a, to ni jednog sekunda nismo krili i to je sigurnost koju penzionerima garantujemo. Treće, borbu protiv korupcije i kriminala u Srbiji više niko ne može da zaustavi i na tome ćemo istrajavati u budućnosti. Što se tiče koalicionih partnera, mi nikakve odluke nismo donosili, nećemo ih donositi dok se izbori ne završe. Naša je namera da tražimo od naroda poverenje za našu politiku, za našu odgovornost, za našu ozbiljnost, a onda ćemo videti kakav će raspored snaga biti i opet se odgovorno ponašati prema našim građanima i nećemo lagati i govoriti da mi sve možemo sami. Pošto to kad čujem od mnogih naših ljudi, uvek se pitam, a gde su ti ljudi koji to tako misle da preuzmu nekada kada je neki teret i kada je nešto teško i kada je nešto ozbiljno i kada postoji negde neki problem? A gde su ti ljudi kada nas napadaju sa svih strana da postave malo i svoja leđa? Pa ih uglavnom nema. Zato je moj predlog, i moj predlog će biti svakako, da ne formiramo sami vladu, već da pronađemo što je moguće više dobrih ljudi i stručnih ljudi poput Lazara Krstića i mnogih drugih koji mogu da nam pomognu, a koji ne pripadaju našoj stranci, ali i ljudi iz drugih političkih stranaka ili druge političke stranke koji zajedno sa nama će želeti da vide ili imaće viziju normalne i pristojne Srbije. Naš slogan neće biti ovoga puta ovaj kako sam završio prethodnu rečenicu, ali naš cilj svakako ostaje normalna i pristojna Srbija. Naš cilj ostaje ona budućnost u koju verujemo i želim da vam kažem da ćemo i u ovoj kampanji, a naročito posle kampanje, kada budemo, ja verujem da je to moguće, dobili podršku naroda za ono što smo činili, za ono što smo se borili, za ono što smo radili, dok su drugi sedeli, kritikovali, sunčali se po Maldivima i solarijumima. Nadam se da ćemo moći da pokažemo da možemo bolje, da možemo još više, a uveren sam da građani Srbije i tekako umeju da cene one koji jesu u areni, koji se bore za njih, koji greše, koji nesumnjivo greše. Ne postoji čovek koji radi da ne greši, još takvog nisam upoznao. Nemojte grešaka da se plašite, ali se plašite i čuvajte se nepoštenja i nerada, jer o tome ćemo i mi voditi računa i uveren sam da takvima neće biti mesta u budućoj vladi Republike Srbije. Videćete različite kombinacije naših slogana, takva odluka je doneta, ovi naši stručnjaci će to da objavljuju narednih dana. Dakle, naša kampanja neće biti negativna, mi nećemo govoriti o svemu što su naši politički protivnici činili, mi ćemo da govorimo o onome što jeste naša budućnost i šta je to što mi nudimo narodu i šta je to što ćemo mi da uradimo za naredne 4 godine. A na kraju našeg sledećeg mandata uveren sam da ćemo biti pred vratima Evropske unije, a da će 2020. ili mi ili neko drugi dočekati taj trenutak. Hvala vam najlepše, želim vam uspjeh i pobjedu na izborima.